koliko sam se ja zadnji put čuo sa Nikolom Mirotićem, on namerava da gradi planinarski dom. Ono što znam da je malo projekat koji su projektanti njemu predložili preambiciozan, žele da ga malo smanje, ali to će itekako biti veliki projekat za grad Pirot. I ono što trenutno rešava jeste problem nalaženja dovoljno količine vode. Dakle, tamo treba naći dovoljnu količinu vode za sve ono što je on planirao. Ima dole u ruk. Ne samo za skijalište, nego za sami hotel. Ako želite da gradite spa centar, ne znam, neke bazene u manjem obimu, treba vam dovoljna količina vode. Dakle, to mislim da rešava, mislim da nije odustao po zadnjim njegovim razgovorima. I bila bi šteta da odustane. Ma kako ne? Bila bi fenomenalna stvar da se to na kraju sagradi. Ja mislim, po njegovim najavama, da bi proleće sledeće godine mogao da počne da radi.